Vrlo česta pojava u mnogim domaćinstvima, kako u zgradama, tako u kućama, je problem sa buđi. Mi smo u stanu našeg gledaoca, pojavila se buđ na zidu, kontaktirali smo naše prijatelje iz Knaufa. Kako ovaj problem da rešimo? S nama je Srđan. Da li Knauf ima rešenje za ovo? Evo, Knauf ima specijalno rešenje, da kažem, za to, to je ovo sredstvo, znači odstranjivač buđi, koje je pakovan u ovih 500 ml i da kažem, ovo sredstvo je dovoljno za nekih 10 kvadrata. Znači da se skine u jednom premazu ili dva. Evo sad ćemo ukratko to da vidimo na licu mesta kako to deluje i kako se šta radi postupno. Dobro, ovdje imamo zid u pitanju, znači da li se on može nositi na sve površine ili... Naravno, osim da kažem ovih zidnih površina, to jest betonskih površina, može da se nanosi i na drvetu i na plastici, na silikonskim, da kažemo, fugama, na cementnim fugama, znači odstranjuje buđ. Dobro, ajde vidimo. Evo, jednostavno je pakovano, imamo pumpicu, znači nije potrebno dodavati ništa, ni vodu, ono sredstvo je, da kažemo, spremno za upotrebu. Znači ne razblažuje se? Ne razblažuje se, nikako. Znači spremno je za upotrebu, jednostavno ga otvorimo. Pre same primjene, znači kad smo namontirali pumpicu, znači imamo koji na ovim ostalim za otvaranje i zatvaranje, pre same primjene sredstva na oštećenu površinu, znači nije potrebno površinu očistiti ili očetkati ili sastrugati ili obrusiti, jednostavno se, znači, samo naprska, ostavimo 10 minuta, 10 do 15 minuta da sredstvo deluje. Ako je, da kažemo, jače zaprljano ili veća pojava koncentracija buđi, onda ponoviti postupak posle 20 minuta ponovo. E, ajmo sad, Srđane, da vidimo kako deluje ovo sredstvo. Evo, ovo sredstvo je jednostavno, znači, za upotrebu, jednostavno sa nekih 15-20 cm od površine, to jest oštećene površine, naprskavamo u kontinuitetu, da kažemo. Odstranjivač buđi ne deluje uopšte na površinu. Šta hoću da kažem, da ako nam je okrečen zid sa nekom kvalitetnijom bojom ili bilo šta što je do sad to bio veliki problem, znači ne oštećuje boju, penetrira u samu strukturu. Evo, već posle par sekundi vidimo kako je kako buđ nestaje. Da. Ukoliko je veća koncentracija buđi, znači jednostavno posle 10-15 minuta ponovimo proces. Da, ono znači što je, dva puta. Ono što je bitno isto reći, da što se tiče mirisa, znači nije neki štetan miris, ništa. Nema nikakvog štetan. Čak i prijatno ga mirisa. Da. Da. Dobro, idemo sada na pauzu pa da se vratimo da vidimo šta smo radili. Ja sam iznenađen, prijatno naravno, i oduševljen sam kako smo ovaj problem rešili. Da, u istom smo stanu, da, u istom smo zgradi, da, bilo je tu nekada buđi. Za samo 10 minuta uz Knauf sredstvo, ali tako? Odstranjivač buđi. Odstranjivač buđi, mi smo to rešili. Gde možemo to da nabavimo, gde možemo da kupimo to magično sredstvo? Ovo magično sredstvo može se nabaviti u svim malo bolje snabdevenim maloprodajama, to je s farbarama i na stvorištima građevinskog materijala širom cijela Srbije. Da, evo ja ću samo na kraju još jednom da kažem, znači vrlo lako stavite, isprskate, sačekate malo, ukoliko ima veće površine buđi, ponovimo postupak i eto, za 15 minuta. Dobijemo čist zid. Nalazimo se u Knaufu, u sali smo za praktične prezentacije. Srđane, šta ćemo to danas da predstavimo gledalcima? Evo, ukratko. Predstavit ćemo jedno sredstvo, odstranjivač ulja i masnoće. Mi ćemo to sad malo da improvizujemo da bi ljudi videli šta i kako se radi. Ovdje imamo jedan kamen? Imamo jedan kamen, to jest jednu betonsku površinu gde ćemo da nanosimo malo ulja. Pa da vidimo kako ovo sredstvo radi. Znači, ako imamo mrlje od ulja, masti, katrana, voska, na ovakvim površinama to možemo lako da rešimo sa Knauf odstranjivačem. Kako da to uklonimo? Jednostavno, evo, sa ovim odstranjivačem ulja i masnoća jednostavno nanosimo na veoma dobro poznat način, na sunđer, i jednostavno utrljavamo u taj deo zaprljane površine. Natupimo ga i ostavimo da sredstvo odradi svoje od 10 do 20 minuta. Ovo sredstvo možemo koristiti
još i na ostalim površinama, kao što su teraco površine, mermerne površine, keramičke površine i tome slično. Ovdje smo imali mrlju od ulja, dešava se u domaćinstvima da se površine uprljaju i sa masti, sa katranom, sa voskom, ostavljivač je dobar i za te vrste fleka. Da, naravno, upravo tako. Da, ništa, ajde onda da sačekamo jedno 10 minuta pa da vidimo šta smo radili. Prošlo je 20 minuta, Srđane, šta sad radimo? Pa evo, sljedeći postupak, to jest faza rada, je da ovu površinu koju smo naneli odstranjivač ulja i masnoće očistimo sa dosta vode, to jest isprati sa dosta vode. I šta je još bitno naglasiti, ako u prvom postupku nije lepo očišćeno, ponoviti taj postupak još jednom. Mislim, naravno, ako je malo više zaprljano. Sačekat ćemo da se ovo malo osuši i vidjet ćemo da li smo stvarno odradili dobro. Da li smo rešili problem? Naravno. Evo, sačekali smo, osušio se kamen i ja vidim mrlje više nema. Evo, kao što vidite, nestalo je. Da. Gde možemo da, odradilo svoje. Gde možemo da rabimo ovo sredstvo? Pa ovo sredstvo, kao i sva ostala Knaufova sredstva, mogu da se nabave u malo bolje snadevim farbarama širom Srbije. Eto, dragi gledalci, vidjeli ste koliko je ovo sredstvo efikasno. Hvala puno, Srđane, na ovoj predivnoj prezentaciji. Hvala vama.